Dobar dan. Pratite Bermudski trougao. Naša današnja gošća je dugogodišnja urednica i novinarka, trenutno kolumnistkinja Nedeljnika Ljiljana Smajlović. Dobar dan, Ljiljo, hvala što gostujete u Bermudskom trougao. Dobar dan, hvala vam. Počet ćemo od jednog teksta Vesne Knežević koja nam je dočarala atmosferu u nemačkoj javnosti trenutno, koja se stvorila od jedne knjige dva autora koji su analizirali uticaj medija na politiku i obrnuto i ustanovili su da mediji sada, da političari više ne diktiraju medijima šta će da pišu, nego je proces obrnut. Mediji diktiraju, odnosno takozvani uticajni ljudi u medijima, alfa komentatori. Da li vi, kad to prenesemo na naše okolnosti, možete za sebe da kažete da ste alfa komentator? Pa znate šta, ja sam pročitala taj izvrsni tekst Vesne Knežević. Mislim da ona nije govorila o ljudima kao što sam ja. Dakle, ja pratim ovo o čemu ona piše, taj žestoki pritisak nemačke štampe, na gotovo Šolca, celokupne na Šolca, i to da on nije dovoljno uz Ukrajinu, jer treba da im šalje više oružja i to traje mesecima i to je konstantno. I meni se čini da to izražava svakako raspoloženje glavnine biračkog tela, koje možda nije uvek Šolcovo, ali svakako biračko telo zelenih, biračko telo liberala. Dakle, ti ljudi izražavaju većinsko raspoloženje, samo ga oni još i mamuzaju. Oni ga izražavaju još tvrđe i eksplicitnije nego što se usuđuju zeleni koji su ipak u koaliciji sa Šolcom. Tako da ispada da su alfa komentatori, odnosno nemački mediji, ti koji vrše pritisak na kancelara da uradi ono što treba. Mislim da sličnih primjera možda ima i kod nas, ali ja sigurno ne spadam u te. Da, zato što trenutno niste urednik i oni jedan deo uticaja čak ostvaruju preko društvenih mreža. Tako što u trenutku tvituju dok se vodi razgovor o nečemu i prave pritisak. Ali da li imate utisak da sigurno vam se dešava da političari recikliraju neke vaše rečenice iz vaših tekstova ili na televiziji, da imate neki uticaj na politiku? Da, znate šta ja mislim da se desilo? Ja mislim da su novinari neki postali efikasniji u politici, od političara. Znači delotvorniji od političara, jer moraju manje da se pretvaraju, ali to ima veze sa činjenicom da je političarima rejting toliko pao da su novinari još uvek iznad. Samo što novinari se strahovito brzo približavaju tom dnu poverenja, na toj lestvici poverenja, i mislim da rad da seku glavu, ovu granu na kojoj sede. Dakle, novinari su efikasniji jer oni ipak tobož predstavljaju neki javni interes i mogu sebi da dozvole da budu eksplicitni i da otvorenije ili plastičnije kažu ono što, u što i oni veruju i što njihovi političari koje oni favorizuju možda to ne govore tako jasno, otvoreno i u osnovnom imaju manje prostora nego novinari. Ne mogu da budu stalno u studiju, novinari mogu i oni mogu svakom sagovorniku koji dođe da iznose iste teze, da ga suočavaju sa potrebom da se uradi ovo ili ono. Mislim da se to novinarima sviđa, da budu u prvom planu, i tako da kod nas, recimo, stičete utisak da su opozicioni mediji sposobni i prodorniji od opozicionih političara, da su prosto opozicioni mediji bolje rade svoj posao nego naša opozicija. I mislim da bi se sa tim dosta ljudi koji prate medije i politiku složilo. Da, što kažete, to baš javni interes. Pa dobro, nije to uvek javni interes. Znate, to je sve poimanje javnog interesa. Ali pošto novinar može da, ako hoće, progoni neke ljude koji mu se ne sviđaju, on to radi, on će da kaže, ja nisam na izborima, ja ne tražim ničije glasove, ja samo govorim stvari kako jesu. A političar, tu se nešto uzme, pođe od toga da on laže, petlja, da on samo hoće da publiku prevari da bi glasala za njega. I u tom smislu je ta reputacija novinara još uvek bolja, ipak smo mi čuvari javnog interesa, pa kad mi nešto govorimo, to zvuči
ubedljivije. E sad, imate i političare koji, znate, nekad im odgovara nešto što kaže neki novinar i onda oni to kažu, u pravu je ovaj, meni se to sinoć desilo, da je u jednom intervjuu Aleksandar Vučić rekao, lepo Ljilja kaže, oni Zapad pokušava da slomi mene, vlast u Srbiji. E sad, znate šta, To je bio jedan razgovor u studiju prve, gde je Obrad Kesić rekao da Zapad neće uspeti da osvoji javnost u Srbiji protiv Rusije, a ja sam rekla, ma oni i ne pokušavaju da osvoje javnost. Oni mnogo je brže i kraće da slome vlast. To je njihov cilj, a ne da nas pretvore u simpatizere Ukrajine. E sad, Aleksandar Vučić je to citirao, pretpostavljam, jer njemu to odgovara. I on više voli da je to rekao neko drugi. Dobro, Ljilja Smajlović kaže, oni hoće mene da slome. To deluje bolje, ovako kad bi rekao, ja sam čovek koga pokušava ceo Zapad da slomi, to bi bilo onako kao da se on hvali i diže sebi. Ovako kad citira novinara koji ima neki ugled u društvu, on samo deluje kao da se složio s novinarom, međutim ja naravno neću pasti u tu zamku da mislim da sam ja neko koji je uticao na način na koji on misli, ili da sam ja neko koji može da utiče, ili da sam ja neko koga se pažljivo jako sluša, ne, nego prosto sam rekla nešto što je nekom političaru odgovaralo i on će to da koristi i sad poneko će pomisliti, vidi što je ova žena uticajna, ali to stvarno ljudi izvan profesije koji... A je li vama smeta kad vas, recimo kad vas predsednik Srbije citira, makar zato što to onda onim kritičarima vašim dođe kao razlog više da kažu, e pa ona za Vučića radi, sa Vučićem je na liniji? Da. E sad ću da vam kažem, zaista to me nije niko pitao. Dakle, ne, uopšte mi ne smeta zbog toga da me predsjednik Vučić pominje. Zbog kritičara, zbog tojih koji će reći, eto vidiš da je ona Vučićevka, to me ni najmanje ne brine. Znate šta me brine? I gde ja mislim predsjednik Vučić uopšte tu percepciju nema. To je propast kad vas on pohvali na televiziji, jer vi posle koga god sretnete, rodbina misli da treba da ih zaposlite. I da biste vi, i da bi oni bili zaposleni na mestima koje žele, kad biste vi samo hteli da to uradite. Bliski prijatelji, svima se čini da ste im nekako mogli više da učinite za njih. I to je, ovo nije kritika predsjedniku Vučiću, on je političar, on radi ono, on zna bolje od mene šta mu je interesu, šta nije. Ali ne smeta mi ni najmanje šta će reći oni koji me ne vole ili me mrze ili me javno kritikuju, nego je ova druga stvar pomalo, on upravo zato što on stvara taj utisak da sam ja uticajnija nego što jesam i što ja ne mogu posle nikog da ubedim da ja niti mogu da im pomognem, niti bih tražila od bilo koga da nešto učini da nekom pomogne, jer se tako ne sme koristiti kredibilitet novinara. To je ono jedino što novinar ne može i ne sme da radi. A zašto to ne sme novinar? Pa dobro, zato što, evo sad ću vam reći, vi ne možete da tražite usluge, zato što vi ne možete da uzvratite nikom uslugu. A oni kojim možete da kao uzvratite uslugu, njima ta vaša usluga ne treba. Vi možete da uzvratite uslugu kad je stvar predstavljanja nekoga u javnosti, samo ljudima koje javnost inače voli, koje bi svak pametan predstavio u pozitivnom svetlu. Prema tome, niste vi njima pomogli kad ste im omogućili da zablistaju u svom sjaju u mediju kojim uređujete. Ovi drugi koje morate da kritikujete ili da ih stavite pod lupu ili da iznosite neke neprijatne činjenice koji bi se oni ranije ne bi sećali iz svoje prošlosti ili da postavljate neka pitanja koja vam bi oni više voleli da ne postavljate, vi ne možete da to ne postavite samo zato što je taj neko vam učinio neku uslugu. Prema tome, ovo je profesija u kojoj vi možete da budete dobri samo prema ljudima koji bi svak bi prema njima bio dobar i oni ne doživljavaju to, s pravom ne doživljavaju to kao uslugu. A ne možete da uzvraćate usluge ljudima na vlasti ili čak ni ljudima koji nisu na vlasti. Ali imaju moć. Pa dobro, da, imaju moć. U svakom slučaju, nekad možete nekom da pomognete, u pravu ste, ljudima koji nemaju moć, ali oni vam uvek donesu neki društveni problem i vi shvatite da u stvari bi možda građani želeli da ovo čuju. Znate, nekad se neko pojavi sa nekim problemom koji je
očigledno ima neke šire... Iz kategorije javnog interesa. Jeste, iz kategorije javnog interesa i onda vi ste kao tom čoveku pomogli, u stvari mu niste pomogli, jer da se sutra pojavi neko koji bi rekao, pa čekaj, ovaj da se prevario, nije vam rekao ovu stranu, vi biste i to objavili. Prema tome, novinari zapravo, ako se trude da u skladu sa kodeksom novinara rade, oni ne mogu da uzvrate nikom usluge i prema tome ja mislim da ne bi smeli da traže usluge, a svakako ne usluge za sebe. Da. Vi ste dosta poznati po stavu da ne prihvatate to da se novinari ne mogu kritikovati, da svako ko radi javni posao mora takođe da trpi kritiku. I to ste često ponavljali i to primenjujete i na sebi. Ne. I sad ovo što ste pričali se na to odnosi. Ali kako vi vidite razliku između kritike, pritiska i hajke? Možete to da ilustrujete svojim nekim primjerom. Da. Da ste vi lično nekad bi se osjetili kao da ste predmet hajke? Pa da, apsolutno. 100 puta sam se osjetila kao predmet hajke. Mislim da sam nervirala mnoge ljude. Pa znate šta? Evo, ja sam nakon što je Slavko Ćuruvija ubijen, ja sam iz Evropljanina prešla u Nin. U Ninu sam pisala neku veliku temu o CIA. Šta je CIA, kako radi. Ne sećam se više tačno ni koji je bio tačan kontekst. To je bila 2000. godina. I tu sam se podrugnula Goranu Matiću i ministarstvu koje je on vodio na, u to vreme. I rekla sam da je on stvarno, kad je prvi put imao Slobodan Milošević priliku da možda za neku medijsku pobedu, samim tim što je svaku noć prikazivao civilne ciljeve koje je NATO gađao, onda je Goran Matić se aktivirao da dokazuje da su albanske izbjeglice koje odlaze u Makedoniju i u Albaniju dobijaju po 50 maraka je u to vreme bilo i ja sam rekla da je to bila jedna posebno i da ih CIA plaća ili tako nešto je bilo. Ja sam se podrugnula Goranu Matiću, to je bilo u vreme kad Vojislav Šešelj predlaže da se donese, ne Vojislav Šešelj, u vreme kada vlast predlaže da se donese zakon o terorizmu koji se odnosio na domaće neprijatelje, bio je ubijen onaj SPS-ovac u Novom Sadu i u Politici je osvanuo veliki tekst u kojem je Goran Matić rekao da sam ja agencija. E sad, to nije bilo tako prijatno u proleće 2000. godine, a naročito ne u vreme kad se donosi zakon o terorizmu, gde bi kao teroristi bili označeni upravo ljudi koji... agenti. Jeli, ne agenti, nego ljudi koji smetaju sa nekim tezama vlasti koje, koji ljudi iz opozicionih medija. Nin je u to vreme bio opozicioni medij Milošević. E, to je bilo neprijatno, ali nije tu ništa bilo. Nije mi se ništa desilo i tu sam smatrala da je to bila neka relativna opasnost, neprijatno. Ove druge hajke, znate, ili ovaj kontekst kada u kontekstu odbrane ljudi koji su učestvovali u ubistvu Slavka Ćuruvije, kad u tom kontekstu krene neki žestok napad na mene sa nekim podacima koji su netačni podaci, ali bi mogli da budu podaci iz službe bezbednosti. Znate, kad je Slavko Ćuruvije ubijen, ja sam došla kod Branke Prpe u kuću u društvu dopisnika Washington Posta. Iako sam u to vreme, ja lično, radila kao konsultant za dopisnika New York Times, ali ime Michael Dobbs je bio moj dugogodišnji prijatelj. Ja sam njemu javila da izgleda ubijen Slavko Ćuruvija i on mi je rekao, mogu li da idem s tobom na lice mesta? Ja sam rekla da i mi smo zajedno otišli kod Branke Prpe. Znači, godine kasnije krene taj napad na Verana Matića i mene kao ljude koji zahtevaju, jeli, istragu i kažnjavanje krivaca, ubica Slavka Ćuruvije, i odjednom u tim novinama Ilustrovana Politika počinju da se pojavljuju podaci kako sam ja u to vreme radila za Washington Post. Čekajte, kad se takav podatak pojavi, taj podatak je netačan, ali nije to bitno. Ja sam radila za New York Times, ali to mene upućuje na pomisao da su to podaci koji dolaze iz udbe iz onog vremena. I kada ljudi koji brane
ubice Slavka Ćuruvije, sad su osuđeni, pa mogu da kažem, pravosnažno su osuđeni, pa mogu da kažem da su ubice. Kada ljudi u funkciji odbrane ubica Slavka Ćuruvije izlaze u javnost sa podacima koji nisu to sveži podaci, to su morali biti dobijeni podaci iz ondašnje UDBA, pogrešni, ali to, mene je to malo uplašilo. Ali to su jedine stvari koje su me, ili kad je Slavko Ćuruvije ubijen, pa sam ja govorila o njegovoj sahrani, pa me onda policija sutradan nazvao neki inspektor i rekao, vidite, ja sam u Slobodana Penezića Krcuna, tako se prezvala Savska ulica, vi znate zašto ja vas zovem, ja sam rekla ne, on je rekao, vi ste juče govorili na sahrani Slavka Ćuruvije, ja moram da vas ispitam. E, to je bio neprijatan trenutak jer je bombardovanje trajalo, ja sam pozvala par najbližih prijatelja da im kažem da ja sad idem u policiju, pa eto, ali samo dobro, da se zna. Ali dobro, važno je i to, vi u tom trenutku nemate državljanstvo Srbije. Da, to je uvek mene činilo nervoznom, ne tu pred policijom, nego ja strašno nisam voljela da nemam državljanstvo. To je vrlo interesantno kako vaše kolege to tada ne doživljavaju kao neku bitnu stvar. To što, ja sam to doživljavala kao dramatično, ja sam jedno vreme putovala sa onim, sa pasošem nepostojeće države, to se vidi u načinu na koji vas oni. Tako to je, meni je to teško padalo, ja nisam želala da idem na zapad, ja nisam htela da emigriram, ja sam htela da ostanem u Beogradu, u Srbiji, u Jugoslaviji i teško mi je padalo što nemam državljanstvo, jer to vi ništa ne znate šta će sa vama da bude i koliko će vam se tolerisati, koliko dete možda ide u školu, da li će se promeniti nešto u vašem izbegličkom statusu. Ali u svakom slučaju, tada je to taj trenutak kad ja treba da se javim u policiju zbog ubistva Slavka Ćuruvije, to mi je bilo neprijatno. To su neprijatne stvari. A ove Twitter hajke, to stvarno ne računam. Ili ovo na N1 i Nova S što radi, junaci doba zlog, to stvarno ne računam u nešto bitno. Da, znači to je granica koju vi podlačite, šta je hajka, šta je pritisak. Pa dobro, ja sam ono doživjela, razumete, ima raznih pritisaka, ima raznih napada, ali ove sam stvari doživjela kao nešto gde sam se osjetila u opasnoj situaciji, gde mi je bilo baš neprijatno. Vi morate da se pitate ako me zadrže u zatvoru, šta će vam biti sa detetom, ni ono nema državljanstvo. Razumete, sve takve stvari. A on tako da... A kad ste dobili državljanstvo? Pa odmah, odmah posle 5. oktobra. Da. A sad već kako ste se vi odlučili za taj govor, nije to bila zgodna situacija? Je li to bila... Sad niste pomenuli, ali bili ste ranije na početku karijere u jednoj jako opasnoj situaciji, takođe u oslobođenju, kad ste pokrenuli zapravo akciju građansku protiv izmena zakona, kada je Skupština Bosne i Hercegovine zapravo sebi dala za pravo da imenuje urednike oslobođenja i radiotelevizije Sarajevo. Kako ste ulogu tu igrali? Pa, znate kako je to bilo, ali to sad naravno meni se čini smešnim što sam se ja tad plašila. Pa ne, to je 91. Ipak je to vreme. U Bosni i Hercegovini je izabrana vlast SD. Tad su bili, mnogi ljudi su to u Srbiji zaboravili, ali Alija Izetbegović i Radovan Karadžić su bili u čvrstoj koaliciji. Oni su dobili izbore sa nekih, ja mislim, 80% glasova, sve zajedno, sve tri nacionalne stranke i HDZ, i oni su imali puni legitimitet. Znate, ono, kad vas na prvim više stranačkim, slobodnim izborima dobijete ogromnu većinu. Mi smo, i njihov prvi zakonski akt je bio da će od sada Skupština da određuje ko je glavni urednik oslobođenja. Ja sam tad bila politički urednik oslobođenja. Mislim da je Nenad Pejić bio glavni urednik na radioteleviziji Sarajevo i mi smo odlučili da se tome usprotivimo. Ja sam bila predsjednik nekog odbora za slobodu javne reči. Ja sam se znala sa čovekom koji je vodio američki informativni centar u Sarajevu. On mi je ispričao da će doći visoka
senatska, kongresna delegacija američka u Sarajevo. Rekao mi je kog se to dana dešava. Ja sam se vratila u redakciju i rekla svom glavnom uredniku Kemalu Kurspahiću, mi treba da protestujemo ne na dan kad Skupština menja zakon. Mi smo već tražili od Ustavnog suda Jugoslavije da oceni ustavnost. Mi smo već donali odluku da ćemo tražiti ocenu ustavnosti, ali sam mu rekla nemoj tada, mi ćemo maksimalno izblamirati vlast ako napravimo protest ispred vlade i Skupštine Bosne i Hercegovine na dan kada su tu američki senatori. Međutim, u ono vreme, znate, to je to da vi pravite neki komplot protiv svoje vlasti uz podatak koji ste dobili od strane države i to u toj kombinaciji da visoki političari strane države u tome učestvuju. Da, lako to je sad smešno zato što je sada potpuno standardno da vi zagovarate isto što je američki kongresman i senator koji dođe u Beograd naprotiv. To se smatra slobodom izražavanja kad vi tražite da mi uradimo ono što traži američka ambasada ili neki kongresmen, ali ono vreme ja sam stvarno mislila uhapsiće nas. Kemal Kurspahić i ja smo mislili da mi ne smemo javno da kažemo ovu ćemo vlast najbolje izblamirati ako ih pred američkim kongresom proglasimo za neprijatelje slobode govora i štampe. I mi smo, i sećam se trenutka kad Gordan Matrak, to je bio jedan sjajan kolega naš, šef deska u oslobođenju, on meni s pravom rekao pred zborom radnih ljudi, odnosno redakcijski sastanak, jeli, on je meni rekao i prvo smatram da je glupost da ne znam kog datuma organizujemo skup, zato što skup ne organizuje na dan kad skupština zaseda. Ja nemam na to odgovor. Ja nemam hrabrosti da kažem zato što dolazi američki kongres, pa želim da iskoristimo senatore i kongresmene za nešto. Ja sam tada mislila, meni je Kemal Kurspahić rekao, vidi Ljiljo, ovo bi nam bilo suđenje bez prisustva javnosti. To su... A je li imalo to što su oni bili tu ikakvog uticaja na to što je zakon postao? Kako da ne, pa to je bilo divno. Prvo je Ustavni sud Jugoslavije taj zakon proglasio neustavnim i ti zakoni su pali protiv kojih smo se mi pobunili. Ali je... Posle je bila odlična stvar i to što je to ušlo, taj naš mali. Mi smo razgovarali sa kongresmenima. Kemal Kurspahić je odlično znao engleski, on je bio dopisnik iz Amerike pre tog događaja. Ja sam dobro znala engleski. Mi smo znali ne samo engleski, mi smo znali tu retoriku. Oni su došli u Sarajevo, tamo se u izveštaju kongresa o State Departmenta, oni su se pobrinuli, da u izveštaju State Departmenta o stanju ljudskih prava u SFRJ uđe i to da i u Bosni i Hercegovini nova vlast pokušava da nametne i da krši slobodu izražavanja. E, mislim da je Ustavni sud Jugoslavije u kombinaciji sa tim izveštajem učinio da vlast je odustala i oni nisu nametnuli te promene, odnosno barem ti zakoni su propali. To su bili prvi zakoni nove višestranačke vlade. A kako su ti višestranački izbori nezavisno od toga uticali na odnose u oslobođenju? Jel se birali urednici po nacionalnom ključu? Mi smo uvek se birali po nacionalnom ključu. Mi smo se uvek trudili. Doduše, u momentu kad sam ja urednik političke rubrike, Kemal Kurspahić je glavni urednik, a Salko Hasanefendić je direktor. Ali to da je CK tada nama birao rukovodstvo, bio bi neki Hrvat. Nego smo ovo mi birali, jer je ono, znate, posle afere Agrokomerc i Neum, mediji u Bosni su prilično se osamostalili u odnosu na CK i nas je taj dolazak višestranačja zatekao sa direktorom i glavnim urednikom muslimanima i meni je posle Radovan Karadžić, kad su krenule loše te stvari da idu njima, a mi smo ušli u sukob sa tim zakonom, on je rekao da ustaćemo mi od zakona, ali ajde ti budi makar glavni urednik. Ne može da bude, mi ne možemo da trpimo u SDS-u da budu i glavni urednik i direktor u oslobođenju muslimani. Mi hoćemo da barem jedno od to dvoje bude Srbin. Eto, ako hoćeš, ti budi. Dobro, ja sam to naravno odbila jer je čitava stvar bila u tome da ne mogu oni da postave ni nas. Ali u svakom slučaju, uvek se u oslobođenju strogo vodilo računa da sve bude i srpsko, i hrvatsko, i muslimansko. I taj otpor naš je...
mislim, prva... Ali ako mogu samo da vratim to, jer to je nije samo stvar toga kako se oslobođenje držalo, nego u stvari po meni je to isto pokazuje tu granicu do koje mediji mogu da utiču na javnost. I Alija Izetbegović i Radovan Karadžić i Stjepan Kljujić iz HDZ-a su došli na vlast, osvojili 80% glasova uprkos činjenici da su i oslobođenje i radio televizija Sarajevo i radio Sarajevo vodili, imali istu uređivačku politiku gde smo mi bili pomalo gadljivi prema nacionalnim strankama, da. Gde smo strahovito vodili računa. Pa ja sam organizovala, znate, ja sam kao urednica političke rubrike napravila timove za praćenje stranaka. Meni je svaki tim za praćenje Srpske demokratske stranke uvek imao i jednog muslimana i Srbina. Znači, mi smo se trudili u to vreme još uvek da primenjujemo da ali ne zato što bismo nekog impresionirali izvan kuće, nego da mi budemo mirni, da tu ne prate Srbi Srpsku demokratsku stranku, a muslimani stranku demokratske akcije. Razumite koliko je to sad čudno? Mislim, to sad zvuči suludo. Jako čudno, jest, da. Zvuči suludo i zvuči pomalo onako vanvremenski i glupo. I neko bi rekao kakav je to način, jer ja zato što sam Srbin da, mogu da pratim da, srpsku upravo, stranku. Da, zašto mi je potreban musliman da bi ja bio objektivan? Tačno, tačno. Ali to je, u to vreme je to bio moj standard. Hoću da vam kažem, to što sam ja tada zastupala, ta uređivačka politika, pa to više nije imalo veze sa raspoloženjem javno. Veze. Znači, a je li imalo sa koje su svi bili u komunističkoj partiji tada člana? Ma ne, već su ljudi počeli da ulaze u, u nacionalne stranke, naravno. Ali mi smo, mislim, razumete, ja sam... Za oslobođenje vas pitam. Ne, da, za oslobođenje govorim. Već su ljudi počeli masovno da ulaze u nacionalne stranke, ali mi smo zaista imali... Mi smo stvarno smatrali da je naša uređivačka politika autonomna, da je ona mora da bude koliko toliko objektivna i da nema mržnje. Dakle, vrlo smo vodili računa da ne može da se agituje protiv etničkih grupa, da nema govora mržnje, da nema nacionalizma i tako dalje. Mi to praktikujemo u momentu kad, znate, ja posle izbora se dobro sećam. Ja sam znala, znate, koje će stranke da pobede i mi smo znali da nacionalne stranke dolaze na vlast. To je stvarno već slepcu bilo potpuno jasno. Ali se sećam da kad sam se vratila, ja sam posle izbora otišla kod svojih roditelja i rekla, dobro, za koga ste vi glasali? A moji roditelji, mi svi Jugosloveni, oni bili partizani, razumete? I sećam se, moj tata kaže, ja sam za nija za Durakovića, koji je bio predsjednik te SKBiH, odnosno tad se to već zvalo stranka, SDP neki, jeli? I ja kažem, daj, molim te, ne pitam te na onim listama gde moraš da glasaš za jednog muslimana. Pa on nije zaokružio Aliju Izetbegovića, već je zaokružio nija za Durakovića. Ja te pitam, rekao, za koga si glasao? I meni mama tad kaže, ma daj, Ljiljo, svi smo mi za svoje glasali. Pa kako ti misliš da bi oni pobedili? I to je bilo, znači, mediji, moć tih medija. Mi smo držali sve medije u svojim rukama, a Jugosloveni, vi Jugosloveni. Pa dobro, nismo mi svi bili Jugosloveni tu. Ali više je bilo Jugoslovena, iskreno govoreći, među Srbima i muslimanima nego drugim grupama. Ali stvar je u tome da svi tada sebi kažu, čekaj, ovi će muslimani sigurno svi da glasaju za muslimansku stranku. Pa ćemo samo mi ispasti budale i svi glasaju za svoje nacionalne stranke, mada u anketama, znate kako su ljudi lagali tada u anketama, pa niko, svi su pričali da će glasaju za reformiste. Znači da ste verovali onim anketama, reformisti Ante Markovića i Nenada Kecmanovića bi ubili na izborima jer je u gradu... Bilo sramota reći da će glasati... Upravo tako, kao što niko nije znao da će Trump da pobedi jer je bilo sramota reći da ćeš glasati za Trumpa jer je cela američka štampa agitovala protiv Trumpa. 500 vodećih listova, 498 je tražilo od svojih čitalaca da glasaju za Hillary Clinton protiv Trumpa. Dakle, ljudi neće da kažu za koga će glasati. Sećam se da je onaj jedan jedini prognozer koji je pogodio... Da, onaj jedini prognozer koji je pogodio kako će, da će Trump pobediti je rekao, pa čekajte, ja sam... Bi njih pitao za koga će da glasaju, a onda bih pitao, a šta mislite, za koga će da glasaju vaše komšije? I tu sam dobijao odgovor. Ne, tu sam dobijao istinu. E, tako je bilo
ti moji roditelji, oni su, ko zna za koga bi oni glasali, ali oni su bili uvereni da će Hrvati za HDZ, da će muslimani za SDA, i činilo im se glupo, da jedino SDS ne dobije glasove. A na kraju se ispostavilo, da budemo pošteni, da je Srbi su dobili, ja mislim, 80, Srpska demokratska stranka je dobila 87% ili više glasova srpskih, HDZ je dobio 100% hrvatskih glasova, jer je u Bosni uvijek bilo muslimane koji su izjašnjavali kao Hrvati, da. Tako da je to ispalo više, a SDA, Alija Izetbegović je dobila samo 82% muslimanskih glasova. Ja sad kažem samo, u poređenju sa ova druga dva naroda, ali objašnjavam kakva je, kakvo je to raspoloženje bilo. Da. Znači, mi u medijima, bez obzira što nije bilo interneta, nije bilo društvenih mreža, mi smo držali sve poluge medijske moći, nismo pomerili izbore ovolično. I zato ja ne verujem u tu... Zato ja smatram da svi političari koji vam objašnjavaju da oni nisu na vlasti samo zato što mediji nisu pošteni. Jer kad bi mediji izveštavali pošteno, svak bi glasao, ne znam, to smo prvi poslušali od Čede Jovanovića, od LDP-a. Pa onda... Sad slušamo svi. Od svih. Sad slušamo od svih, upravo tako. Ali ja, moj je utisak da nije to tačno i ne mogu mediji da... Neki kandidati pobede, može se pobediti uprkos kao medijima, Trump. Jeste, a posebno sad u ovo vreme. I kao Trump, i kao Aleksandar Vučić, odnosno Toma Nikolić, 2012. godine. I to kao je ovi u Bosni. Ali kaže, ima u onoj Basarinoj knjizi prepiske sa Jergovićem, Basara maltene traži dokaz da ste vi u stvari srpski nacionalista, a Jergović kaže, u oslobođenju su bile te dve struje, jedna nacionalistička, jedna jugoslovenska, i vi ste bili izrazita članica, pripadnik te struje jugoslovenske. Da, kad nas je to napustilo? Pa, da. Samo da kažem to za oslobođenje. Znate, u to vreme, evo mi smo sad se vrši popis, a ovo je bilo isto vreme popisa u Bosni i Hercegovini. I tada je Srpska demokratska stranka, što je njih najviše na svetu nerviralo, da se ljudi izjašnjavaju kao Jugosloveni srpskog etničkog porekla. Pa sam ja... Onako, pola kao šalu, pola što čovek uvek voli da nešto ide nekom uz nos. Ja sam napisala to u komentaru, da sam ja Jugoslovenka srpskog etničkog porekla. Znači, to što SDS ima uputstvo da je to najgore za Srbe. Da gubi i da sam ateista, čekajte, zaboravila sam to. Znači, tražila SDS da ste Srbi pravoslavne vere. E sad, ja stvarno sam bila... po uverenju tom Jugoslovenka, veoma, i volala sam Jugoslaviju i tako dalje. Ali onda će doći, i imala sam neku američku stipendiju 89. godine, radila sam kao izveštač u gradskoj rubrici u jednom listu u Clevelandu. I sećam se da je tada bio jedan kolega koji je dobro razumevao, pošto u Clevelandu ima puno Slovenaca, Hrvata, ima i Srba, on je znao ovu situaciju, i kad bismo se mi našli zajedno u nekom društvu, on bi rekao, ovo je srpska novinarka, ja bi rekla, evo opet, nisam ja srpska novinarka, ja sam jugoslovenska novinarka. E to je, znači, tako smo zajedno se kretali po Clevelandu, ja ispravljala njega da sam ja jugoslovenska novinarka. Ali onda... 1991. ja odlazim u Brisel da otvorim dopisništvo Sarajevskog oslobođenja u Briselu. U Hagu se odvija konferencija o Jugoslaviji i mi putujemo svako malo iz Brisela, to je sve blizu, u Hag da izveštavamo. Ja sam se družila sa Paulom Montgomeryjem, koji je bio dopisnik New York Timesa iz Brisela, i nas dvoje bismo zajedno na voz, pa onda tamo pratimo, pa se vraćamo vozom, i onda on jednom u nekom momentu, sad su već krenuli izveštaji medijski o onim logorima srpskim. Počela je već, mislim da se već počelo bacati, igrati, razbacivati optužbama za genocid, za nacistički logori, i to je sve već bilo krenulo. Kad meni taj kolega Paul Montgomery kaže, iz koje si ti etničke grupe, prvi put, sad mi nešto komentarišemo, i ja otvorim usta da kao čitav život što sam radila, da kažem, ja sam Jugoslovenka, a onda odjednom mi postane jasno da ja ću onda
da objašnjavam, ali u stvari sam Srpkinja. Jer ja ne želim da ispadne da ja sad se klonim Srba zato što su oni, zato što ih upravo u Evropi, u Americi optužuju za ratne zločine. I ja u njega pogledam i ja kažem ja sam Srpkinja i kako sam to rekla, ja više nikad drugačije nisam odgovorila na to pitanje. Ali, znate, činilo se da još nije bila raspuštena kao Jugoslavija zvanično, jer je konferencija u Jugoslaviji okončala tu Jugoslaviju i rekla, dobro, ovo se raspalo samo od sebe, to sad svi znaju. Ali u stvari tada i mi se to činilo kao da bi to bilo neka... Prvi put, ono kad mi je SDS to govorio da bi ću izdati srpstvo, ako kažem da sam Jugoslovenka, to mi je bio vic, tome sam se rugala, ali u tom trenutku kad je rat krenuo i ima to neko osjećanje da... Nije bitno kako se vi osjećate. Vi ćete da prođete u ratu i bit ćete tretirani u ratu kao pripadnik svoje etničke grupe. I u Bosni i Hercegovini su najgore stradali ljudi iz mešovitih brakova, kakav je bio moj, ljudi koji se nisu osjećali, prvo ne nacionalistima svakako, ali takođe koji su smatrali zašto bi mene neko dirao, ja čitav život praktikujem to, bratstvo, jedinstvo i tako dalje. Tako da iz neke... Iz nekog tog osjećanja da u stvari, da bi sad to bila laž, reći bilo šta drugo. I da nema sad bežanja od te sudbine. To je sudbina, meni će da se desi i u meni će svi da gledaju Srpkinju, kao što i jesu, i ja neću da odbacujem. To ja hoću da to bude. Sad deluje da je SDS možda bio u pravu. Pa, znate kako, deluje mi da je SDS bio u pravu. I da su oni bolje razumeli to. Znate, ja se sjećam, ja sam bila urednik političke rubrike, Nija Zuraković drži jedan od ranih svojih govora predizbornih. Znači, ja sam još uvek član te partije. I on drži govor, i to ja mislim čak u nekom predgrađu Sarajeva, koji je onako tamo na onu srpsku stranu, i on kaže, ubi nas miris tamjana. Ubi nas miris tamjana, to je na početku kampanje koja je trebala, ja mislim, 2 ili 3 meseca, pa te minute smo mi znali da smo da Srbi neće glasati za SDP, a i zašto bi glasali za SDP? Znači, ja sam i tada, kad Nijaz Duraković, i on je posle objašnjavao da je on mislio na sve tri verske zajednice. Jel mislite da postoji neko u Bosni koji je verovao da je on mislio na sve tri kad se kaže tamjan, ubi nas miris tamjan? Dakle, nije to da ja nisam razumevala šta se dešava, ali ja... Nisam sigurno imala nameru da ulazim u etničke stranke i pogotovo nisam imala nameru da radim ono što mi etničke stranke govore. To je bila poenta. Ali da, stvar je išla prema tome i u toj našoj sudbini to da li se neko osjeća ovako ili onako. I znate, oni ljudi u Bosni koji su govorili ovo nije moj rat. Ma jeste, to je tvoj rat. Jer je u tvom dvorištu. U tvom je dvorištu i u stvari, da, ne može se iz toga izdvojiti. Ja više nisam htela da se izdvajam iz toga i nisam htela da budem nesolidarna prema Srbima, za koje mi je već bilo jasno da je to nije fair i nije pošteno. Znate, ja sam sedela u Briselu, čitala novine. Sjećam se neke Maggie O'Kane, ona je naravno otišla posle u Bosni za ljudska prava. A se sjećate Borisa Johnsona? Ma kako da ne. Ali samo da kažem za tu Maggie O'Kane. Znate kako ona izveštava? Ja sam na tom novinarskom nivou postala Srpkinja, jer Maggie O'Kane ovako kaže. Muslimani koji su mahom plavi i inteligentni. Znači, svi muslimani u njenom tekstu su plavi i inteligentni. To plavi je bilo dosta važno. Ima naravno puno plavih muslimana, ali je to bilo da se razbije taj model da su muslimani Turci. Razumete, crni i tako. Srbi su svi bili zabrađeni, pijani i četnici. Naravno, jel? I to je stvarno bilo nepodnošljivo. To je da postaneš Srpkinja samo čitajući Maggie O'Kane u Guardianu u to vreme. A u to vreme jeste, Boris Johnson je bio dopisnik Daily Telegrapha i on se stvarno, on je odskakao i razlikovao se. Ovo ostalo je sve, ne govorimo o ratu i pre rata, on je potpuno drugačije izveštavao. Čitav novinarski korpus u Briselu je snažno podržavao Evropsku uniju. Pogotovo novinari iz Guardiana, na primjer. Guardian je bio vrlo pro-evropska zajednica, se sad tada zvala. A Boris Johnson je bio došao tamo kao novinar mojih godina i počeo da se ruga tom
toj unisonosti. I šta god su pisali svi ostali, on je pisao potpuno drugačije i rugao se. Oni bi rekli, dogovorili smo se zajednički standardi oko, ne znam, u prehrani, a Boris Johnson objavi, evo su se ovde dogovorili koliko sme biti banana povijena, pod kojim uglom i tako dalje, ili koliko sme biti u čokoladi kakaoa, i on se tome rugao. E sad, to meni nije bilo naročito interesantno, to su stvarno bile onako trikovi neki novinarski da zvučiš kao da se razlikuješ, ali kad je počeo naš rat, on je imao potrebu da i tu kritikuje tu glavnu liniju i on je postavljao, znate, morate da razumete da tu su, ljudi su se razlikovali u nijansama. E, Boris Johnson je makar postavljao neprijatna pitanja. Kad se pojave Lord Carrington, posle David Owen i tako dalje, kad se oni pojave i kad oni počnu da objašnjavaju situaciju, onda Boris Johnson jedini kaže, dobro, a šta je sa ovim? Ovo mi se ne uklapa u to što vi govorite. I ja sam obožavala da mi se Boris Johnson pojavi na nekoj konferenciji za štampu. A dobro, sad ne bi bilo loše da imamo unisonost vrlo sličnu da, u zapenju. Da, sad je Boris Johnson. A kako ste vi u tom trenutku, sedite na mnogim tim pregovorima i konferencijama, odvajali tu spoznaju o naciju? I ako je sve bilo po nacionalnom ključu podeljeno, vi ste ipak Srpkinja koja izveštava nacionalno i profesiju, jer je u tom trenutku nacionalno najvažnije. Sad ću vam reći, ja sam izveštač oslobođenja. Ja kad sam otišla da budem dopisnik oslobođenja iz Brisela, to je bilo nakon ove naše dobijene bitke za nezavisnost redakcije. I to je, ja sam otišla u Brisel opijena tom pobedom. Znači, srušili smo čitav taj koncept, podržala nas Ustavni sud, State Department, čarobno. Ja sam, znači, otišla kao pobednik u Brisel, a za Novu godinu me zove Zlatko Dizarević, mislim da Zlatko Dizarević to ne bi porekao, i kaže mi, vidi Ljiljo, da ti ja želim da ti prvi javim, pravili smo novogodišnji intervju s Alijom Izetbegovićem i pitali smo ga na čijoj je strani Brisel. Hoće li Brisel podržati vašu politiku, a Alija je rekao, pa zašto mene pitate, imate dopisnika u Briselu, vaš dopisnik vam to sve javlja. E sad, i prvo sam, znači, shvatila sam dve stvari. Prvo, da Zlatko, da on meni u stvari javlja, kako se to kaže kad neko hoće prvi da vam... Muštuluk. On je hteo da uhvati muštuluk od mene. Ja odjednom shvatim da Alija Izetbegović više nije protivnik, onaj kog smo potukli do nogu oko zakona, zajedno, jeli, sa Radovanom Karadžićem, oko zakona o oslobođenju i radioteleviziji Sarajevo, nego je on sada neko gde ti moraš da uhvatiš muštuluk što je taj te pohvalio nekog tvoj novinara. I to mi je, onako, znate, malo otvorilo oči, ali Alija Izetbegović je bio u pravu. Ja sam iz Brisela izveštavala ono što je bilo očigledno, a očigledno je bilo da je tamo raspoloženje u korist raspada Jugoslavije, u korist nezavisnosti Bosne i Hercegovine, i bilo mi je jasno da će tu Srbi loše da prođu. I to je video i, mislim, to nije moglo drugačije da se izveštava, po mom mišljenju. To je bilo toliko jasno na čiju će stranu u tom sukobu, da su oni već stali na slovenačku i hrvatsku, a da će u Bosni stati na muslimansku stranu. Pa to posle, mislim, par meseci kasnije će Zimerman da ubedi Izetbegovića da povuče potpis sa sporazuma Kutiljero-Carrington, koji bi sačuvao Bosnu celu, unutar koje Srbi ne samo što ne bi imali pola Bosne, nego ne bi imali teritorije koje bi se međusobno dodirivale. Znači, to bi isključilo mogućnost da postoji Dodik koji bi govorio, ako me naljutite, raspišem ovde. I to bi isključilo mogućnost da se neko na Kosovu danas plaši formiranja zajednice srpskih opština u strahu da će to postati ono što je sada Republika Srpska. To je Radovan Karadžić bio prihvatio, to je potpisao jedan drugi, Stjepan Kljuć je već bio prisiljen da podnese ostavku. Znači, to su potpisali HDZ i SDS, a Zimerman je ohrabrio Izetbegovića da povuče svoj potpis na taj sporazum. U svakom slučaju,
Da, bilo je jasno na koju ću stranu zapad. A ste nekad pomisli, Bože, šta ovi ovde rade, bolje bi ja ovo radila da sedim za ovim pregovaračkim stolom. Pa, znate šta je tu smešno bilo? Recimo, pred onaj 6. april. 1. aprila su bili u Briselu svi i u to vreme je predsedavala Portugalija Evropskom zajednicom od 12 i ona je bila onako kao kad u Jugoslaviji bivšoj Kosovo dobije, Skender Hiseni predsedava, ali vi sa zemljom koja drži prezidenciju 6 meseci, vi kao novinar morate da ostvarite dobre odnose i ja sam se bila dosta sprijateljila sa čovekom koji je radio sa medijima u ime portugalske prezidencije. I oni su svi znali da se ja jako plašim rata u Bosni, da mislim da će biti rat u Bosni ako Evropska zajednica prizna Bosnu i podrži. I sećam se, to je bio 1. april, bio je Milošević tu, oni su pitali Miloševića i on im je obećao tu da on neće ići u rat, da može Bosna da se ocepi što se njega tiče, da on neće da interveniše. Ja se sjećam, ja dolazim na konferenciju za štampu, on je još stoji, taj čovek koji, prijatelj, mislim, neko s kim sam odlazila na piće i pričala, onako neki dobar poznanik, on meni daje i kaže, Ljiljo, sve čekam da ti naiđeš, da ti kažem, imam odličnu vest, Milošević je obećao da neće biti rata. I ja uzimam onaj papir i sa užasom u njega gledam i mislim, pa za Boga, neće ti valjda Milošević reći ići ću u rat. Neće valjda Milošević reći ja ću da podstaknem rat. Mislim, to što Milošević neće ići u rat, to ne znači da neće biti rata u Bosni i Hercegovini. Ja neću da kažem da je ovde Milošević hladno slagao Evropsku zajednicu, nego je mene deprimiralo. Prvo, on je rekao, ja se neću mešati. Ali on je posle i tvrdio da se nije mešao. I on se stvarno manje mešao nego što se sada Olaf Scholz i Nemačka mešaju u rat u Ukrajini. Ali istovremeno, ono čega se ja sećam je to što ja stvarno mislim, pa šta ja ovde radim, ovde bre niko ništa ne razume. Ovaj čovek ne shvata da će sad da počne užasan rat. On mene čeka da mi isto taj muštulu kuhati. Da mi kaže sve je u redu, opusti se, obeća on na Milošević. Užas. A na tim, mislim, 8. marca su bili neki važni pregovori. Pa znate kako su se vodili ti pregovori sa Lordom Carringtonom i ovim portugalskim Joseom Kutiljerom. Ulaze te delegacije, SDA, SDS, HDZ i smenjuju se tu i oni, znači vi nikad ne znate, ako ste vi iz SDS-a, vi ne znate šta je rekao Alija Izetbegović Lordu Carringtonu. Vi znate ono što vama Lord Carrington kaže, mi bismo možda mogli da nagovorimo Aliju Izetbegovića da prihvati to, ako vi prihvatite ovo. I to je, znate, to je kao da mačka u džaku kupujete, to je, meni se to činilo dosta i ponižavajuća uloga za pregovarače, jer vi stalno zavisite od nekoga ko može da manipuliše sa vama, a nije pošten i neutralan posrednik, očigledno. I sećam se nekog jutra kada mi, ja ih sve zovem, znate, ili idete tamo u hotel pa ih vučete za rukav Aliju Izetbegovića, Radovana i tako, i to jutro sam, zvala sam Nikolu Koljevića i on kaže, dođite Ljiljo da vam ispričam šta je bilo, i ja tu sedim i on meni priča. Ja nikad nisam htjela da ostanem na zapadu. Ja sam znala da neću da budem izbjeglica na zapadu, nego da želim da se vratim u zemlju. Ja sećam i njemu u tom momentu kažem, pa Nikola, jel vi, to je u toku zime, jel vi idete u rat? A on me pogleda i kaže, Ljiljo, nećete nam, ja njemu ovako kažem, ja neću da ostanem izbjeglica, ja neću ostati emigrant. Ako idete u rat, recite mi da znam šta mi radite. A on me pogleda i kaže onako superiorno, nezabrinuto, nećete nam vi trebati u tom ratu. Hoće da mi kaže, mi smo, ništa ne brinete, mi stvar držimo pod kontrolom i tako. E tad sam stvarno pomislila, ja sam gledala Nikolu Koljevića koji je bio jako jedan fin i simpatičan čovek, znate, koji je se našao u nečemu šekspirolog, profesor književnosti. I on pregovara sa ljudima koji su prevarili čitavu Rodeziju pre toga, mislim. I tad sam pomislila, Bože,
možda bi mi bolje bilo da sam ja pregovarač. Mislim, možda kad već mi sudbina sad zavisi od toga šta... Če oni, onda da se desi. On, glupa mi je bila ona priča da mi je ispod časti SDS, da, mi je, da smo mi urbani Srbi koji a smo protiv nacionalnih strana. A se kajete što niste u politiku? Ma ne, to se uopšte ne kajem. Ne, ja nisam... Ja sam u stanju da neke stručne odluke donosim profesionalne i da teram ljude, novinare, da se da rade, da se bave novinarstvom onako kako ja mislim da treba. Ali da donosim odluke ovakve u ime drugih ljudi, to je meni potpuno nemoguće. Taj malo pre kad sam pričala o tom protestu koji smo organizovali i ja sam onako mislila da treba da napravimo da trg ispred izvršnog vijeća i skupštine bude ispunjen ljudima koji protestuju protiv poteza zakona nove vlasti. Ja sam to zamislila, ali onda sam otkrila taj dan kad je trebalo ići na protest da ja imam takav smrtni strah od toga da neće doći ljudi na taj trg. Da ja sam posljednja se tu pojavila i ja se sjećam one sreće kad sam shvatila da je trg pun, ali sam također shvatila da bi ja, meni se činilo da bih na licu mesta umrla da mi nije bio taj trg pun. I tu sam sebi rekla, vidi, ti nisi uopšte za organizaciju ovih akcija, da. Ti time ne možeš da se baviš, ti ne možeš da preuzimaš odgovornost za ono što se dešava ljudima. To ne možete izbeći jer ja sam bila glavni urednik. Nekoliko puta mi se desilo da su drugi ljudi plaćali ceh mojih odluka, ne samo uređivački, nego i tih odluka, ostavka ili nećete da uradite pa vas oni smene ili vi podnesete ostavku. I onda ostavku. Za vama povuku. Uvek neko strada. Uvek ljudi koje ste vi smatrali najboljim ljudima u redakciji, pa sad je li to Anisa Telesković, Višnja Aranđelović, Batić Bačević, Vladimir Radomirović. Uvek neko strada, uvek nekome to, taj Vlada Radomirović i Dragana Matović, koji su izvrsni novinari bili u to vreme, dođu na spisak za da treba da idu iz redakcije, jer su, kako su se zvali ti spiskovi otprilike, višak. Višak, da. Oni su višak. Znači, ili se mislite, da ona nepristojna ponuda kao što je da, u Ninu bila. Da, a u Ninu je bilo još gore. Da. U Blicu, u stvari. U Ninu i u Blicu, jeste. U Ninu se desilo da, da se glavnom uredniku ponudi da bude pomoćnik novinara sa pola plate novinara. A u Blicu se znalo desiti ljudima da dobiju ponudu da budu pomoćnici fotoreportera. Znači, valjda da nose fotoreporter koji će... To su stvarno grozne stvari. Ali, kažem, po kom novinarskom kriterijom bi ikada u 1000 godina Vladimir Radomirović, Dragana Matović bili na spisku viška? To je... Ne mogu ja da se pravim da to nema veze sa nekim mojim odlukama. U slučaju Vladimira Radomirovića sam najmanje brinula zato što je on bio na toj našoj zajedničkoj liniji, možda i tvrđe od mene. Ali svejedno, nisam ja mogla da ne vidim da je on stradao i da je njegova porodica stradala zbog tog nekog profesionalnog kursa. Pa kako sad gledate na te dve situacije kada ste vi jednom smenjeni, ma, jednom... Ja sam sad toliko očajna zbog toga kako politika izgleda. Da, ipak je to bilo drugačije kad je Dragan Bujošević došao na moje mesto. Pa sad meni se nije naročito dopadalo kako je Dragan Bujošević uređivao politiku, ali opet je to bilo samo jedna drugačija uređivačka politika. Ovo je po meni potpuni krš. Pa da li u VD stanju od vašeg drugog odlaska je sve vreme VD stanju, bez obzira na ove... Da, ali hoću kažem, ovo je sada stvarno... Dobro, vi imate kajanje zbog toga. Pa, znate šta ja imam? Ja za sebe nisam mogla da donesem drugu odluku, jer ja sam stalno u onom... Znate, politika i NIN su bile dve kuće koje su... Ja sam jednom rekla, pa su se neki tome rugali, da je politika stvarno dragulju kruni našeg novinarstva. Politika je važna institucija. Ljudi ovdje ne razumeju da nema mnogo nacija koje su imale politiku. To su retke, to se nekom posreći, nekom se desi, drugima se ne desi. Znači, politika je čudo. NIN je bio čudo. I meni se stalno činilo da ja mogu neke stvari, ja bih mogla neke stvari da radim, ali ne može glavni urednik politike da tako radi. I ja sam osjećala tu neku obavezu, da ja ne mogu da budem osoba koja će reći, evo na šta je spao glavni urednik politike, ne može da pošalje
čoveka da izveštava odavde, ne može da donosi neke odluke, jer dve direktorke koje su vam u materijalnom smislu nadređene vas sprečavaju da vodite uređivačku politiku. Ne možete da dovedete Muharema Pazdulja. Još vam nađu neku laž stupidnu, kako treba da se sastane skupština. Hoće, primit ćemo ga kad se sastane skupština politike. Onda ja slučajno saznam da ne postoje nikakvi planovi da se ikad više sastane skupština politike i nikad se nije ni sastala. Skupština, dobro. Da, ne, pa dobro. Ja mogu da zamislim da vi tražite od vlasnika dozvolu da proširite, ali to je bila laž. E sad, ja bih možda to podnela da neko slaže Ljilju Smajlović, pogotovo neko s kim se vi ne slažete, dobro, ali ja ne mogu da podnesem da glavnog urednika politike neko osujeti čak i u planu da angažuje odličnog saradnika. I ja to nisam mogla da trpim. E sad, da li... Ja mislim da je to pogrešna odluka, znate, na jednom nivou. I da je to imalo grozne posledice po redakciju. S druge strane, za mene je to bila dobra odluka, jer je meni to bilo nepodnošljivo. Meni je jednom Saša Tijanić, pre nego što sam se drugi put došla u politiku, on je meni rekao, mi smo zajedno bili neka školica za mlade novinare, koju su organizovali Dana Popović i Boris Begović, i sećam se kad... I sad Tijanić kaže, evo, Ljilja Smajlović je objavila intervju kakav nije viđen sa Borisom Tadićem, kakav nije videla naša štampa. E sad, jesu li čitaoci politike od toga imali korist? Jel ne bi bilo bolje čitaocima politike da je ona ostala u politici? E sad, ja se s tim nisam slagala, ali to su dva... jednako legitimna načina da se gleda. Pa dobro, ali vi ste mislili da vaš ostanak znači da pristajete na neku vrstu pritiska. To je meni lično bilo nepodnošljivo. Ali za sudbinu lista, ja ću dozvolite da ja smatram da sam ja to bolje radila, da je to bilo u korist lista i njegovih čitalaca i da ovako, ja mislim da bih ja, gledajući sa strane, o sebi strogo sudila i rekla bi, čekaj, ona glupača onako digne nos i podnese ostavku i upropaste se novine. Dobro, ali dobro, drugi možda ne bi o tome... Ovde u podcastu se i govorilo o to, ali pre svega o vašem ovom poslednjem odlasku iz politike, kao jednom od tri događaja koji su se desili u kratkom vremenskom periodu, kao nekoj tektonskoj promeni u štampanim medijima, koja jeste odvela u neki sunovrat kvaliteta u štampi. Jeste, odnosno, znate ko mi je dao najbolju... Ko je najbolje to formulisao i to me jako iznenadilo, jer mi nismo politički istomišljenici, ni istomišljenici u drugim mnogim stvarima. Jedan desetak dana nakon što sam podnela ostavku, pozvao me Vuk Drašković neko večer. I sad on meni kaže, pa šta bi? Sad ja kažem, sad ja ono moje objašnjavam šta je bilo. A on onako razmišlja naglas i kaže, ma ja ne razumem zašto nekome, kako nekome može da smeta iluzija da mi još uvijek imamo jedne velike novi. I ja njemu tada kažem, vidi, to je upravo ovo što sam ja radila. Ja sam se lomila dan i noć da stvorim iluziju da ta politika postoji. Znala sam ja da to nije ono, ali sam, čini mi se, uspevala da tu iluziju održavam u životu, a iluzija, percepcija je stvarnost. Razumete, ogromna je razlika između to što ti... Znači, od materijalnih činjenica je bitnije ono da li ti uspevaš da održiš veru u nešto, da nešto postoji. Dok god tu veru u potrebu da nešto postoji, dok god ti uspevaš da... Ono, znate kako je De Gaulle rekao, ja sam uzeo leš Francuske i pokušao da je ubedim da je živa u Drugom svetskom ratu, što je, lepo se on toga setio, to je odlična metafora. E to je to, pravite iluziju da te novine, one nisu možda ono što su bile, one nisu možda ono što bi trebalo da budu sa obzirom na svoju prošlost, ali vi ipak uspevate da održite nešto. A šta im je falilo? Pa dobro, to sam, možda bi se mogla reći da sam ja tu kriva, što mi se činilo da ne može glavni urednik da podnese, da dve direktorke, o čiji sam ja sposobnostima imala relativno loše mišljenje, toliko bitno utiču na ono što ja hoću da napravim od novina, i ja to nisam htela da trpim. I sad ja tu ispadam kao neka hirovita, impulsivna osoba koja je veliku vrednost
upropastila i to je sa te strane jeli, pogrešno. Ali za mene, moja ideja o politici, moj san o politici je vredeo. To je nešto za što se mora žrtvovati. Za list politiku to moraš da braniš sa svime što imaš. Eto. A vi sa više strašnosti pričate o politici nego o oslobođenju. Pa dobro, ali ja sam strašno volila oslobođenje. Da nije bilo rata, znate, ja se često šalim, nikad ja ne bih otišla iz oslobođenja. Znači, mene odatle moglo se samo puškom oterati. U mojoj kući se čitali Nini politika. I mi smo se oslobođenju rugali. I sećam se da moja mama, kad bi se vratila iz inostranstva, ona bi nas uvek pretplatila na oslobođenje odmah. Moja mama je radila u okviru Zavod za međunarodnu tehničku saradnju, ZAMTES se zvao, po Africi. I kad god bi se vratila u Sarajevo, ona bi nama rekla, meni i mom ocu, vi živite u Sarajevu, vi morate da čitate oslobođenje, ja ću sad da vas pretplatim, morate da čitate Svijet, jeste? I mi bismo rekli dobro, i čim ona ode, mi otkažemo odmah ono oslobođenje koje su nam za bravu stavljali, jel? Međutim, ja sam posle, kad sam završila fakultet, otišla u oslobođenje, ono kako su svi išli kao da volontiram u gradskoj rubrici, ja sam posle 7 dana otkrila, znači otišla sam sa tim nekim prezirom oslobođenje. Ono kako se u mojoj kući to gledalo sa visine u poređenju sa politikom, i 7. dan ostavilo me da dežuram popodne. To, znači, znate šta to znači? Da zovete ono, jel neko slomio nogu, jel nekog auto, šta kažu smetljari i to. Dakle, ja odjednom shvatim da, mislim, jel počišćen grad, komunalne službe se zove hitnu pomoć. Ja shvatim da ja ne mogu da verujem da ja imam pravo da tu sedim, i ne samo to, nego me još plaćaju da tu budem. I ja se sećam, pa kako se meni ovo desilo, da me ova sreća pogodi. Ja sam zavolela tu profesiju, to je nešto neverovatno. I zavolela sam i to oslobođenje. Prema tome, ja da nije rata bilo, ja nikad otišla iz oslobođenja ne bi. Ja sam mnogo volela i Sarajevo i oslobođenje, znate. Sarajevo i oslobođenje su se pogotovo, mislim, razlikovali od Srbije i drugih mesta, zato što mi tamo nismo, znate, ovo kako mi sad pričamo, Srbija, ja sam došla u strahovito polarizovanu Jugoslaviju i Srbiju 93. A sada živim opet u toj polarizovanoj Srbiji. Ali Sarajevo nije na taj način bilo polarizovano, zato što ovde dve besne grupe misle sve najgore onima što nisu u njihovoj. Dobro, ali možda tad ni Srbija nije bila polarizovana, to je bilo vreme u kome... Bila je polarizovana, to je stvarno bila... Znate kako, ja sam radila u Vremenu. Ja kad sam došla u Beograd, ja sam se zaposlila u Vremenu, jer u Beogradu za vreme Slobodana Miloševića, znate, vi kad ste izbjeglica, vi imate problem... Ja sam rekla za vreme u kojoj ste vi proveli u Bosni i kažete da nije Bosna bila... Da. Ali ne, ono je bilo polarizovano. Samo tada mi nismo smatrali, ako je neko drugačijih političkih uverenja u mojoj redakciji i u kafani, mi nismo smatrali da je on kreten, nego smo razumevali da je on čovek musliman. I za njega je najstrašnija stvar iz Drugog svetskog rata foča. Da. I to je njegova trauma. A za nas je to Jasenovac. Moja porodica je iz Hrvatske, znate, iz Srba. I vi vrlo odmah vidite da su to različiti strahovi i da su ljudi politički, nisu oni, nije to podela na dobro i zlo, nego neki ljudi, vi znate te ljude, vi ste u braku sa ljudima iz drugih nacija. Vi vidite da oni vuku drugačiji istorijski bagaž i da oni nisu manje vredni od vas, nisu manje pametni od vas i nisu manje pošteni od vas. Oni jednostavno imaju drugu istoriju, druge strahove, druge interese, i mi nismo prezirali te ljude što nisu u SDS-u. Nije niko od nas očekivao da se neko u SDS-u učlani ko nije Srbin. Da, cenila se različitost. Pa mislim, to je tolerisalo se i smatralo se to tako mora. Onda dođete u Srbiju u kojoj ja radim u Vremenu, meni je bilo lepo u Vremenu. Znate još zbog čega? Zato što u Vremenu se nije na rat gledalo s prezirom, u Vremenu se rat ozbiljno shvata, u Vremenu se vrlo ozbiljno shvatalo i stradanje mojih kolega, muslimana, Hrvata. Tako da je Vreme za mene bilo, meni je bilo prijatno tamo da radim, iako Stojan Cerović i ja nismo mislili isto. Ja i Uroš Komlenović smo mislili jedno, Stojan Cerović i Petar Luković nešto drugo. Posle smo Stojan Cerović i ja mislili vrlo slično, ali znači nismo mi bili svi istih
političkih uverenja, ali tu je bilo prijatno raditi. Ali u stvari sam ja primetila da moje kolege u vremenu misle da svako glasa za Slobodana Miloševića je nije vredan poštovanja. Da su to svetovi između kojih nema dodira. I da to nekako samo neke budale mogu da ne budu na našoj strani. Znate, e to nije bilo tako u Sarajevu. Mi smo znali da smo mi na različitim stranama jer smo za Boga, to je naš bagaž i politički i da je ta priča o građanskoj Bosni. Zato da ja ne mogu da vam kažem kako meni ovo zvuči kad se kaže građanska Srbija. Da. Ta priča o građanskoj Bosni, to je bila jedna muslimanska priča u korist većinskog naroda. Naravno. I niko od nas to nije shvatao ozbiljno. To je u našem društvu oslobođenju bilo više onako kao šala. Je li ovo građanska kafa? A dobro, danas ide ista ta priča, građanska o građanskoj Tačno, Bosni. Tačno, ovo se sve vratilo. Medija, i onako malo mi, znate šta, nekad mislim, stvarno su Hrvati zaslužili. Čitava stvar u Bosni je krenula s tim što je HDZ se pojavila i rekla nikad nam više neće Srbi i muslimani birati ko će Hrvate da predstavlja u organima vlasti. I evo sad i muslimani biraju da. Ko će ih predstavljati, pa tu ima neke poetske pravde. 30 godina posla. A u politici, kad smo malo pre bili na onoj priči, tim promenama koje su usledile, je svi pamtimo kao jednu od najvećih dragocenosti te politike koju ste vi uređivali, te poglede u kojima je zaista bilo mnogo različitih stavova. Oni su bili otvoreni za sve vrste stavova. Evo, u New York Timesu je za jedan ekvivalent toj rubrici pre 3-4 godine čovek dobio otkaz zato što je pustio jednog republikanca. Čovek, jest. Da. Jest. Čovek se zvao James Bennett i upravo sam čitala intervju sa njim gde se on strašno kaje što je u to vreme, znate, on se čak izvinjavao gledaocima, čitaocima što je objavio nešto što je povredilo njihova osjećanja. Tu se redakcija pobunila. On je smenjen zato što su se crnački deo redakcije i taj liberalni deo redakcije rekao povredili ste naša osjećanja. To je nešto strašno što se dešava u novinarstvu gde ljudi kažu ja neću da ovo izlazi u mom listu jer ovo mene vređa. Što Tom Cotton smatra da kad su nemiri u gradu može da se upotrebi jeli, američka vojska kao što se američka vojska koristi izvan američke granice. To je odličan primjer. Šta kažete vi kad neko kaže ali mene vređa ovaj stav? Pa ja na to kažem da me vređate i ima da ga istrpiš. Znate, ljudi su zaboravili, recimo Nebojša Krstić koji sada je jeli, snažno na neki način uz vlast i on je sad opet u svađi sa Đorđem Vukadinovićem, ali ja se sećam on je prestao da piše komentare u pogledima u tom prvom mandatu kad sam bila glavni urednik i rekao je da on, za njega je nepodnošljivo da piše u listu u kom mogu da objavljuju Đorđe Vukadinović i Antonić. Mislim, to tako sad zvuči suludo, jeli? Ali realnost je takva da se to danas ne dešava. Apsolutno, sve kritike na moj račun, to je jako zanimljivo. Pošto smo mi ranije kao slobodu smatrali to slobodu da nešto objaviš. Ja sam posle otkrila da čak i u tom prvom mandatu sve kritike na moj račun su bile nešto nisam objavila. Recimo, ja bih to smatrala pravom kritikom. To da vi nešto niste objavili što je trebalo da ugleda svetlo dana, to je ozbiljan greh. Odbiti da nešto objaviš. A svi koji su me napadali što sam dala ovome glas. Kako može Vukadinović to kaže? Kako može Antonić? Kako može, ne znam, posle je bilo u drugom mandatu su bili drugi ljudi, ali to je vam Ištvan Kajić. Tu, ne mogu da vam opišem koliko je bilo otpora u redakciji da se objavljuje Ištvan Kajić, ali on je govorio neke stvari koje niko drugi nije govorio i umeo je vrlo dobro da ih argumentuje. Ja dok sam živa ću želeti da se objavi drugačije mišljenje koje vas možda natera da razmišljate, koje baci neko drugo svetlo. To je politika. Po politici se traži kompromis, traži se da neku stranu zastupaju oni koji najbolje umeju da artikulišu tu stranu. Znači, nije fair da vi, kao što se sada dešava u našim opozicionim medijima, da vi uzmete kao predstavnike druge strane nekoga ko
koji je najmanje referentan za to, ili nekoga čije argumente je najlakše pobiti, ili nekoga čiji su argumenti najloši i najbedniji. A je li to ne rade provladini mediji? Maka, naravno da rade provladini mediji. Ali kad govorimo, ja znam, ali kad govorimo o provladinim, kad govorimo o tabloidima, nije meni neko veliko zadovoljstvo da nalazi mane u tome što rade tabloidi. Znate, to se podrazumeva. Mene zanima ozbiljna štampa. Mene zanimaju mediji koji za sebe tvrde da su nezavisni. To je to da su nezavisni, nisu, ali sve jedno. Oni koji, kako ono, bolja Srbija, koje su ono sve formulacije koje za sebe koriste? Pa ne znam, ali ima sve zube. Da, da, dobro. Mi se malo sa tim šalimo, ali ima tog prezira prema, ima tog prezira prema plebsu, ima tog respekta prema establishmentu, taj deo mi smo elita, nama je ukradena pozicija u društvu, mi smo elita, a ne ovaj ološ koji je vlast dovela i tako, ta vrsta prezira prema odličnom. Ali ta elita isto dešava se često da koristi izraze za koje sam negde pročitala da ste vi rekli, uzeli ste neki primjer pa ste rekli, ovo je granica, ja ovaj tekst ne bi pustila zato što on vređa čovekov fizički izgled. Pa da, ili, da. Mislim, a se kajete? Ne, ne, sve je u redu, nego ljudi, to je, pravo je čudo koliko ljudi uopšte ne razume što znači ad hominem argument. Pa, sad, stvarno ne mogu da setim jer smo toliko retko odbijali neki tekst. Ali ja sam, recimo, tražila, sećam se, Ćirjaković je bio nezadovoljan što sam tražila da izbaci da je neka psihijatrijska dijagnoza autističan. To svi vole da govore da neko šizofren, ono, znate, šizofrena nam je politika. Autističan je, to je ozbiljna bolest. Ja ne volim da se koriste oznake za bolesti da bi se neko nazvao time, eto, da je, ne znam, uskogrud ili suviš ovako. I to nisam dozvoljavala, da zoveš ljude šizofreničarima, autističnim i tako dalje. Ali mnogi to dozvoljavaju. Ne mogu, ako imaš neki, ako ti se ne sviđa nečija politika, reci šta ti se ne sviđa njegove politice. Nemoj da tražiš da se devojački preziva Ugrica. Nemoj da tražiš kako izgleda fizički. Nemoj da, ovo što govorimo, nemoj da porodicu vređaš, nemoj izgled, nemoj veru, rod, pol i tako dalje. Nego reci šta ti se ne sviđa u tom. Sad je postalo to moderno da ti ne moraš uopšte da kažeš zašto ti se, šta ti se ne sviđa nešto u nečem argumentu, nego ne može se to porediti. Dobro, kepec. Ili ne može se to porediti. To što moj svet je svet poređenja, se zato bavim novinarstvom. To je jedini smisao, postoji u tome da vidiš kako se ovo sad radi, kako se to preradilo, kako se to još može raditi. Jedini smisao u ovoj profesiji je to što ti imaš mogućnost poređenja i što možeš da vagaš i da ukazuješ ljudima kako se to još negde drugo radi i kako je to bilo i tako dalje. E sad ovde, ako si neke svete krave ne smiješ da diraš jer je to relativizacija. Pa meni se jednom desilo, znate, ja sam jednom u šali u nekoj emisiji rekla, pa čekajte, nije ovo najgore mesto na svetu. Jel vi verujete da su mene na društvenim mrežama napali, rekli jeste, ovo je najgore mesto na svetu? Pa mislim, to je do te mere apsurdno da bi čovek rekao da je ljudima jasno već iz formulacije nije ovo najgore mesto na svetu. Oni kažu jeste, najgore je mesto. Kako se usuđuješ da kažeš da nije najgore mesto? Pa to stvarno tu više nema ni... Koje su to još svete krave? Pa dobro, evo ja u stvari, znate šta, ja strašno nemam taj lični stav. Ja ništa ljudima to ne zameram, niti pamtim i samo bi budala hodala i pamtila šta su mu sve rekli i komu je rekao. To je sve, znate, ona... Kod mene nije ništa lično, a ne verujem ni da je kod njih lično. Mislim da su to stvari koje čovek trenutno navija za neku stranu, mrzi svakoga ko nije na našoj strani, ali tu sutra može da se promeni. Tako da... E se kajte, da li ste nekom od tih ljudi koje sad vi kritikujete, ali ne imenete dali prostor? Se kajte da ste nekome dali prostor? Ja se naprotiv radujem, ja se kajem što nešto nisam uradila, što nešto nisam objavila. Nikad se ne kajem za ono što sam objavila. Evo, čim je Kosovo proglasilo nezavisnost,
Boško Jakšić je rekao, ma čekajte, mi ne samo što treba da priznamo Kosovo, nego mi treba prvi da priznamo Kosovo. Ja sam to objavila, moj kolegijum ujutro ogorčen. Da to nije smelo, mislim da je prvi uzeo reč baš taj moj nesrećni čovjek koji je došao posle mene, Žarko Rakić i tako. Ali to je tada, ta pozicija postoji. Postoji ta politička pozicija da mi treba da to što smo izgubili što pre otpišemo i da idemo na drugo. To nije većinska pozicija. To ni sad nije. Ja ne vidim da, ne znam da li to Boško i dalje propoveda, ali u svakom slučaju meni se činilo da to treba da se objavi i da je važno da se objavi baš u politici, zato što je politika bila predugo vremena pod Miloševićem mesto gde se ništa drugo nije moglo objaviti nego ono što je bilo dozvoljeno. I ja sam smatrala da se politika može vratiti. Ono je kad ljudi shvate da se i u politici sme reći ono protiv čega je i glavni urednik i protiv čega je vlast koja je u to vreme bila vlasnik politike. Da. Politika je bila tada državni list i Mislim da je vlada bila isto ogorčena koliko i kolegijum politike što je objavljen taj tekst. Ja sam vam rekla da je to neki antidržavni tekst. Ili? Pa znate da se, sigurno jesu. Ali ja uopšte te stvari ne pamtim jer inače čovjek bi stvarno samo ponavljao u glavi komu je šta rekao, šta se bunio, to je glupost. To ništa da, ne i sad poznato je također da mislite da mediji više nisu nepristrasni i objektivni, da je to jedan nedostižan ideal, da smo... Ne mislim da je nedostižan, mislim da mu treba težiti. Ali je razlika među nama takva da među novinarima samo ta da li mi koji mislimo jedno dajemo prostora ljudima koji misle drugačije i njihove najbolje argumente. Ne, znate šta ja mislim? Ja mislim da se ali ajde sad da ne ispadne. Ja hoću samo da pitam da li vaša generacija kao pripadnik svoje generacije osjećate odgovornost za tu situaciju do koje je došlo ili je to sticaj nekih okolnosti? Možda možete da mi uporedite sa stanjem. Ne, nisam ja ponosna na ono što je moja generacija učinila, ali evo sad ću da kažem, to ovo je kao i većina drugih stvari koje kad poredim sa svetom, pa to su globalni fenomeni. Kod nas se desilo ono što se desilo i u Americi. Desilo se da je propao poslovni model medija koji su se, govorim sad o zapadnom modelu kad smo prešli na tržišnu privredu. Jer, znači u Americi je postojao model poslovni oglašivača. Mediji su se izdržavali od oglašavanja. Kad vam je oglašavanje osnovni poslovni model, onda se vi trudite da sadržaj bude usmeren ka što većem broju ljudi, što znači ka centru. I tada novine, tada ekstremi nisu dozvoljeni, jer vi ne želite da odbijete većinu. Vi ne želite da tražite neke ljude koji su sa krajnjeg desna ili krajnje leva. Vi hoćete uvek da ste u sredini. I većina novina u Americi to su bile nekako te novine centra. Onda propada taj model, dolazi internet i nemoguće se izdržavati od prodaje novina. U tom momentu sa pojavom interneta, sa pojavom društvenih mreža posle toga, mnoge novine počinju da prodaju, da ih čitate tako što ste na tom netu za koji čitaoci smatraju da treba da bude besplatan, ali da vi ipak platite da čitate New York Times, zato što New York Times vam onda kaže mi ćemo ovde kod nas ćete naći to za što se vi zalažete i onda svi počnu da traže neke niše, da oni predstavljaju, da se razvije lojalno, to je to uzgajanje iste publike, istog političkog uverenja. Da biste mogli da naplatite nešto na netu, vi menjate poslovni model i idete da tražite ljude čvrstih uverenja koji žele da se mi prebrojimo i da se nanese šteta onoj drugoj strani koja ima pogrešna uverenja. I posljedica je ovo što imamo, to je jedan poslovni model gde vi gajite istorodnu političku publiku i gde se i odatle i taj žestoki govor, jer vi da biste to mogli da gajite i drugi tvrde da oni to isto rade, vi se stalno takmičite da budete još ratoborniji u tome. To je novinarstvo koje ono ranije je opstajalo oko centra. Ovo novinarstvo živi od sukoba i ono podstrekava sukobe i živi na tome što pravi novu
polarizaciju i kad se nešto reši, pa uvek će biti kriza i uvek će biti nečega oko čega se nećemo slagati. Onda idemo u sledeću i nalazimo argumente, ne znam, evo sad nemamo grejanja do 1. novembra. Ja se sjećam pre par godina, naljutili su se na mene kolege sa jedne opozicione televizije jer sam se podrugnula činjenici da počelo je grejanje mnogo pre nego što je trebalo. Mi se svi obradovali ono kad vidite da početkom oktobra greje. A onda oni kažu, Goran Vesić, kako je bilo, to je stvarno bilo smešno, na Twitteru objavio početak grejanja. I onda vi stvarate nezadovoljstvo što neko na Twitteru, a tri dana pre toga, Trump izveo svoju prvu vojnu akciju protiv ciljeva u Siriji i na Twitteru oglasio. Znači, vi imate američki predsjednik, započinje ono što je moglo da ispadne malo i veći rat. Na Twitteru, a ovde ljudi mamuzaju indignaciju stanovništva, znači nećemo se radovati što nam je počelo grejanje ranije, nego daj da se razbesnimo što Vesić na Twitteru nam to preporučuje. Hoću da kažem, dobro, to je stvaranje... možda neznanje u tom trenutku. Nije to neznanje, nije. To je onako potpuno tražite oko čega bi mogli da indignaći. Ovo je stalno stvaranje indignacije. A je li to poslovni model, to stvaranje indignacije? Da, sada ja ovde. Mislim da je to poslovni sada ovde. Model. Yes. Da. Da. Ja, skoro ste napisali jedna, u nedeljniku, u jednoj vašoj kolumni, pa je ne mogu da odredim, možda ima i dva meseca, tri, ne znam, ali taj događaj je vezan za taj moment, na zapadu nešto novo. Da. I tu sad opisujete jednu situaciju koja se dešava na CNN-u, vi nazivate revolucionarnom, u stvari to je neki zahtev, manji zahtev vlasnika da se samo smanji retorika, odnosno ne koristi retorika demokratske stranke. Da. Tu novinari harikiri prave malte ne zbog toga. Da. Ali eto i to je zanimljivo. A što je vama, ali vama vi to vidite pozitivno, kao da je to nešto što će da se realizuje i ispusti na... Pa znate šta, nemoguće ovo mora da stane, inače stvarno smo otišli do đavola. Politika je ipak traženje kompromisa. Nije politika da vi kažete ljudima mi smo dobro, a oni su zlo. To je antipolitika. To je stvarno... Vam se sad čini da je malo stalo? Ma ne, nije to stalo ni u... Jeste malo, bilo je jedno vreme nakon onog susreta Đilas-Vučić. Gde ja ne kažem da je divno što su Đilas i Vučić se sastali, ne znam ni o čemu su pričali, ne znam je li tačno to što su nam rekli posle. Posebno je loše da mediji zavise od te vrste, da. Ali je jedno vreme, to stvarno kao neki otpusni ventil bio. Pa jedno vreme Đilas više nije bio ukrao 519 ili ne znam koliko miliona, a Vučić odjednom prestao da bude ubica Olivera Ivanovića, šizofrenik, ludak, ono kako ga obično zovu. Ja to smatram da je dobro u društvenoj klimi, da ne zovem, da, znate, ta stvar sa tim zlom, to je, pričala sam malo pre kako u Bosni, mi razumemo da nije bre zao Rasim Ćerimagić, što ne misli kao Ljilja Smajlović, nego je on nešto drugo i on svoje interese, njegova porodica iz Trebinja, njegova, mislim, razumete, mora se u svakom čoveku videti čovek i njegovo pravo da svoje interese percipira na određen način i mora se nalaziti način da se možete sporazumeti sa Rasimom Ćerimagićem. Nema života drugačije. A vi ako kažete da je Rasim Ćerimagić zlo koje treba skloniti, ne dati mu ovo što kažete, uskratiti mu prostor u javnosti, pa to je ludost. Ja to smatram potpuno pogrešnim i pogotovo što je to model u kom nikad neće niko, razumete, nemoguća je pobeda. Ne možete vi da učutkate sve svoje protivnike. Vi samo živite na tome da indignaciju protiv Rasima Ćerimagića dižete, a u stvari vi znate vrlo dobro da će uvek biti Rasim Ćerimagić. Nego vi samo sada, zato ja to zovem poslom, nisam to ja, to je neki, izašla je knjiga o Dobre. Tome, to je neki čovek koji je, moram da kažem, radio u CIA 20 godina, analizirao znači, ove stvari. Zna. Pa, znate, možda bi mogao, on kaže ovako, kad su se pojavili, ja sam odjednom video da je odjednom sa pojavom interneta je došao strahovit skok sukoba politički. Razumete? I da su... Da. I, a on, dobro, on to objašnjava. On ne kaže ovo što kaže ove kolege iz Nemačke koje smo citirali, ove iz Nemačke što Vesna Knežević nam opisuje. On kaže nešto drugo. On kaže imamo centar, to je establishment i periferiju koja je odjednom
I on kaže, kandidat periferije u odnosu na centar koji je establišen, to je recimo bio Trump. Ja bih rekla u našoj situaciji da je Vučić bio Trump, pre Trumpa. Razumete, kad se ta periferija... Sjećate se, kad pre nego što su došli na vlast, naprednjaci, mi nikad nismo slušali kako je Srbija polarizovana. Znači, za vreme Borisa Tadića, Srbija nije bila uopšte polarizovana, mada je bila isto ovako polarizovana i možda čak više, jer nije bila ova većina... Manje polarizovana, ali više unisoni mediji. E pa to, ali nije ona bila manje polarizovana, nego je postojala ta ogorčena periferija, kojoj nije bilo dozvoljeno ni da kaže u medijima koliko je ogorčena. I onda smo imali utisak da je famozno, nije bilo opozicionih medija, bio pečat, mislim. Razumete? E, i nije se pričalo o polarizaciji, jer nisi nikom davao. A u Americi, pošto postoje društvene mreže, snažne ti, pošto je to jedna moćna, bogata zemlja gde pojedinci imaju dosta moći, tamo svi mediji su u rukama političkog centra, establishmenta, ali ovi ljudi svejedno ne veruju. Ja kad čitamo, ja volim te američke primere jer oni su ti globalni, a ovde kad kažete, kad sličan primer ovde nađete, svi kažu, ali ovde je diktatura. U Americi, znači, taj Trump ima istu podršku sve vreme. Njemu se podrška nije promenila od onih tamo izbora od 6. januara, a 2 godine ide neprekidno u vodećim američkim medijima napad na Trumpa kao čoveka koji je organizovao pobunu, još malo pa da je zovu oružana pobuna u kongresu i tako dalje, ide taj stalni svedočenja u odboru, stalno nove optužbe, lažov koji je izmislio su pokradeni izbori, a njegova podrška ostaje na nekih 40% kada se ništa ne dešava. Pa kako, čime se to da objasniti nego tim rasipanjem? Dakle, establishment više ne uživa podršku. Ljudi više ne veruju eliti. To je kao što ljudi više nisu verovali našoj socijalističkoj eliti. A možda im je problem u mehanizmima komunikacije? Ne, pa oni pokušavaju da to poprave sa mehanizmima komunikacije, jer je u stvari ta percepcija da li nešto ovako ili onako, mora trudiš se ljude da ubediš. Nismo mi elita koja je izgubila poverenje nacije, nego su neki pokvarenjaci ubacili dezinformacije u masu. Znači, gde postoji elita koja će da kaže mi nemamo rešenje za ovu ekonomsku krizu, mi nemamo rešenje za ovo ili za ono, ali oni su još uvek na vlasti, oni su sila, oni mogu da šalju 60 milijardi dolara oružja, oni imaju policiju, imaju sve i opet ne mogu da pomere onu iglu javnog raspoloženja sa tih 40% za tog Trumpa. I možda će ponovo da pobedi Biden ili demokrata, ali... Sav taj strahoviti napor ne pomera tamo tu iglu raspoloženja. To je stvarno neverovatna stvar. Kad su stvarno svi, osim tog Foxa, svi su vodeći mediji ipak na ovoj drugoj strani, MSNBC, CNN, pa i jeste ABC. Jedan istorijski preokret u komunikaciji sa biračima i nešto potpuno. Ali šta je vas koji ste... Vi ste američki đak, pa sami za sebe kažete da vam je pogledan svet zapadnocentričan. Da, pa ja sam se školovala u zapadnim školama. Kako to da sada kritikujete više zapadne? Ali baš zato, razumete, ja volim Ameriku. Ja sam u Americi otišla kao devojčica od 16 godina. Strašno, moje političko obrazovanje se tamo desilo. Ja sam tamo shvatila stvari koje nisam shvatala ovde. Ja sam skoro, mislim, znate, ja sam kao politička životinja tamo progledala. I u Americi je ta vrsta slobode i samouverenosti koju ima vladajuća klasa. A meni se naravno desilo to da pošto dobijate te američke stipendije i tako, vi ste uvek u nekoj eliti. Ja sam u San Francisku živjela u porodici koja gde su roditelji završili, doktorirali na Harvardu, kineski jezik i istoriju, pa nisu mogli se zaposliti nigde u CIA, nego u CIA, pa su otišli u Kaliforniju, počeli neke biznise, obogatili se. Znači, to je sve neka ta elita. I vi tamo otkrijete da vi imate pravo da dovodite sve u sumnju, da vi imate pravo da mrzite rat u Vijetnamu. Moja porodica je protestovala protiv rata u Vijetnamu. Ja sam zato kritičar Amerike, što sam ja zavolela Ameriku, ne zato što mi se sviđalo da mi
trećerazredni američki diplomata dođe i kaže ima sad ovo da uradite sa Kosovo, nego zato što sam videla kako je super biti slobodni Amerikanac u Americi. Ja hoću da imam ovde ono što sam iskusila u Americi. Ja hoću tu vrstu, ja zato želim slobodu govora, slobodu mišljenja, političkog organizovanja. Predmetom interesovanja Amerike bilo gde drugde. Pa dobro, naravno, ali znate, mislim, sa to je sva u centru svake ljubavi je neki nesporazum, neka tenzija, razumete? Znači, Amerika sa sobom nosi loše i dobre strane. Ti Amerikanci, ja sam i o tome pisala kolumnu, oni su ogorčeni. Znači, imate New York Times, po meni i dalje najbolji list na svetu. Novinari New York Timesa ogorčeni na ideju da u njihovom listu izađe da neko sme da uguši pobunu neku kod njih s američkom vojskom. A nikakav problem im nije da američka vojska žari i pali po celom svetu. Pa čekajte, su oni licemer ili sam ja licemer? Jel ja imam pravo da kažem, pa gospodo, ako vam se ne sviđa da to rade vama, u Njujorku i Vašingtonu možda ne valja da to rade ni na drugim mestima na svetu. Imate li onda razumevanja kad se mi bunimo što nas bombardujete? Pa kako nemaju... tako novinarski veliki ljudi nemaju razumevanja? Ma nemaju razumevanja. Znate šta je rat? Znate šta je da vaša zemlja ostane najmoćnija? Pa koliko ljudi? Svagde je to neka manjina. Kod nas manjina kaže dajte da uradimo sve što traži od nas Zapad ili... to čitava suština države je da vodiš neku koliko možeš samostalnu politiku. Valjda je to smisao da ti imaš svoju državu. Inače bi mogao da budeš neka imperialna periferija. Da budeš, jel? Dakle, svak želi da njegova zemlja, za koju oni vide da je divna, da ostane dominantna, da ona ostane model, a Boga mi je to ako je cena toga da mi povremeno porušimo neke zemlje i neke režime, opet nam je važno da mi imamo Ameriku. Znači, ne postoji zemlja u kojoj je važnija demokratija u nekoj drugoj zemlji nego interes, svaki interes spoljno-politički ili unutrašnjo-politički njihove države. Pa to je veoma jasno kao dan, da. Ljeljo, još ste uticali na obaranje još jednog zakona medijskog, to je bilo ono kada je 2009. usvojene drakonske, ali to ste radili, drakonske mere ka medijima, to ste radili već kao predsjednica Udruženja novinara Srbije. Imali ste dva mandata i u tom trenutku kad ste došli u UNS, to je bilo jedno omraženo udruženje koje nije imalo reputaciju kako ste vi postao ostavili. A što je to vama u karijeri bilo bitno? Šta vas tera da učestvujete u tim vannastavnim aktivnostima? Pa ne bih ja učestvovala u tim vannastavnim aktivnostima, nego sam bila bez posla. I onda mi se činilo da sad, kad, ako ne sad, kad sam nezaposlena i... Znate ko mi je ponudio posao? Manju Vukotić. On je jedina osoba koja mi je, kad sam prvi put ostala bez posla, ja sam 5 godina bila bez posla. Da. Dakle, ja sam bila neplaćena, bez honorara, bez plate, predsjednik UNS-a, ali to mi je davalo... to mi je tad bilo divno, jer sam svakako bila nezaposlena. Mene je Manju Vukotić zvao da dođem u Novosti, ali meni se nekako činilo, i vrlo sam mu ja zahvalna bila na tome, ali mi se nije činilo da bismo on i ja našli zajednički jezik u uređivanju, sa uređivačkom politikom, a ja sam već bila dosta to samostalna i nisam više bila podobna za provođenje uređivačke politike sa kojom se ne slažem. Ali sam tada bila svakako nezaposlena. To je bio najbolji mogući način za mene da utrošim to vreme. Onda sam pokušavala da honorarno zarađujem sa strane. A to je bila stvarno važna bitka, zato što je to bilo to prvo disciplinovanje medija. To je bio izraz tog osjećanja da ako sredimo medije, onda smo mirni na vlasti. Međutim, ispostavilo se da to nije tako. I zato ja sad imam poverenja i u ono što će doći i u ovoj situaciji koja deluje bezizlazno. Tu je najproevropskija vlada ikada u Srbiji, najprozapadnija koju je Zapad najviše voleo, predložila skandalozan zakon. I oni su znali da je on skandalozan, ali je on zastrašio novinare. Nikad taj zakon nije provođen. Ali nema to veze. To što
I posle godinu dana je na kraju to Ustavni sud rušio. Ali taj zakon je donesen da bi ljudima bilo rečeno i vi i vaš medij možete biti zbrisani za 7 dana. Da. Uništimo medij ako prošle godine 2 meseca nije bio likvidan ili ovako neke da. To onako očigledno antiustavno, očigledno antievropski, a onda čitava zapadna, znači čitava evropska zajednica to podržala, svi se pravili ludi, niko nije rekao. Pa ide naših kolega, polovina. Naše kolege, to je posebna priča. Ali to su sve te kolege manje više koje finansiraju zapadne vlade na ovaj ili onaj način. Dakle, to je stvarno bila važna bitka, ali znate, i u to vreme, ja se sećam, mene su znali na Bajloniju, prodavci koji to prate, oni meni kažu, pa gospođo Smajlović, vi kažete da je to antievropski zakon, pa što se evropske zemlje ne bune, što to ne kaže francuski ambasador, što vi to pričate, jeste vi mera toga šta je evropski? I to je, znate, to je stvarno bilo, o tome bih ja mislila sve sa onim kesama do kuće. Kako da ti ubediš? Evo, kako da ti ubediš nekoga da je nešto... Pogotovo kad je zakon u pitanju kompleksna stvar, to mora se objašnjati. Skupština. Ali da, na kraju je Ustavni sud to oborio. Ali znate, ta godina, to je bilo godinu dana na snazi, nijedna redakcija nije zatvorena, ali je to svima visilo nad glavom. To je ta veština zastrašivanja ljudi. Da, da. Ništa ti drugo ne treba. Ne moraš nikad tu meru da primeniš. Samo je dovoljno si pokazao da to možeš, da doneseš nek cela Srbija. Nije, znate, nije mnogo naših kolega to bolje. Jeste NUNS podržao, ali to je bio blam i članove NUNS-a je to bilo stid što je to podržao. Nije puno to kolega, to je bilo nešto. Slaviša Lekić, Basara, to su te vrste ljudi koji su to podržavali. Da se obeća da se neće primenjivati lako, tako je neko obećao. Dobro, ali u svakom slučaju, znači, to je bilo to zastrašivanje i svi su znali da to nije u redu, ali im se sviđala politički efekat, da se pokaže. Pa vi kažete UNS koliko je bio, ja se sećam, mi slavimo 130, čini mi se, godina UNS-a, stiže nam odluka suda da nam odnesu da nam oduzmu zgradu, ne dolazi nam iz vlasti od Borisa Tadića nikakve čestitke. Boris Tadić šalje neke panegirike NUNS-u zbog njihovog postojanja od, ne znam, 17 godina, nije bitno. Nema ništa da kaže UNS-u koji postoji 130 godina, prvi, mislim, a tog dana nam stiže presuda nekog sudije da nam oduzimaju zgradu pa će da daju pola NUNS-u ili tako neku nešto. Potpuno van pameti, jer je u to vreme predsjednica NUNS-a vodila akciju u korist one užasne reforme pravosuđa. NUNS je bio promoter reforme pravosuđa koja je na kraju i slomila vlast, vrat toj vlasti. Duge su to sve priče. Ali da li to je vredilo? To mi nije žao. A sada sve to kad pomenete, stavite na gore, jeste vi Tadiću oprostili pod navodnicima i to što je vaša priča o vašem ambasadorskom mestu kasnije bila završena gotovo, pa je onda... Da, pa znate šta, ne samo što sam oprostila, nego ja njega sad kad čujem, ja se slažem sa mnogo stvari koje on govori, nema tu stvarno sa moje strane, nema apsolutno ništa lično. Ja mislim da je on... Da je on stvarno loše su ga savjetovali, ono kad on meni piše ono pismo glavnoj urednici politike, on napiše pismo na memorandumu predsjednika i kaže, gospođo Smajlović, sve informacije koje imate predajte policiji i tužilaštvu. I sad ja odgovorim nekim pismom, gospodine Tadiću, ne rade to novinari. Mi ne nosimo, ne prijavljujemo izvore i ne nosimo podatke, nego mi izveštavamo u svojim novinama. On posle kaže, nisam ja njoj pisao kao predsjednik Republike, nego kao neko ko je učio da čita iz politike. Pa ja sam učila da čitam iz politike, ali on je meni poslao pismo na memorandumu predsjedništva Srbije. Mislim, znači to je on, posle je on nalazio neke razne načine da se iz te situacije izvadi, ali u stvari ja mislim da i on razume da je to bilo pogrešno. Oko te ambasade, odmah vam kažem, tu mi je stvarno učinio uslugu što se tu usprotivio i ja sam onda tada se, to je ispala neka blamaža za Vuka Jeremića, za mene je već tražena
Agreman, mene je već zvao kanadski ambasador na ručak, da mi kaže Agreman će doći svaki čas, ja sam hteo da mi počnemo već da razgovaramo kakvi naši odnosi. I onda sam se ja to povukla, ali pošteno govoreći, meni se nije toliko, mislim, meni se stvarno u stvari nije to ni išlo, nego sam bila nezaposlena. Pa kad je čovek nezaposlen, lakše ga je nagovoriti da prihvati. Dobro, a kad govorite posao o tom periodu nezaposlenosti, tad ste volontirali u UNS-u, mislim, sve vreme, naravno, onda moram i vas da pitam, jel može od novinarstva da se zaradi? Tijanić je govorio, ajde da ga citiram. Tijanić je možda mogao, on je govorio da se kvalitetniji novinari od manje kvalitetnih razlikuju i po tome što mogu da zarade. A vi ste... A može, pogotovo na televiziji. Ali, mislim, razumete, sad da ne pravim od mene nikakvog heroja. Ja sam imala ko da mi pomogne. Meni je porodica pružila žestoku podršku. Ja ne bih mogla te izbore da pravim. Sad ću se naljutim da podnesem ostavku, sad ću da vama dignem nos, pa ću da vas nateram da me smenite kao sa Tadićem. Ja ništa od toga ne bih mogla da radim, da nisam imala žestoku podršku u porodici koja je... koja je mogla da mi pomogne, da se to nije desilo, da nisam imala tu vrstu podrške, ja to verovatno ništa ne bi mogla sebi da priuštim. Tako da ne može to, ja to uopšte ne preporučujem drugima, ja ne tražim da to ljudi rade. To je, ja u stvari sam imala tu strahovitu privilegiju što se... Eto, te stvari desilo, došao rat. Dobro, znači niste zaradili ljudi dovoljno da možete sada da sedite i krckate 5 godina. Da. Ama ne. Da. Ja sam, znači, to nešto, mislim, bila nezaposlena. A zašto niste otišli na televiziju? A pa ne, nije. Ja nisam sigurna nikoliko bih umela to. To su, jedna je stvar kad vi pričate na televiziji, a druga je stvar, ovo je ozbiljan je to posao. Ono, znate, kad ste vi koncentrisani i kad morate da pamtite, ja sam uglavnom koncentrisana na ono što ja nameravam da kažem. A kada vi radite na televiziji, koliko god se ljudima učine, to lako samo tražiš izjave. Nije, ti stalno moraš da dobro slušaš sagovornika i da znaš da li je on nekada rekao nešto drugačije. Vrlo je lako biti pisani novinar. Ja samo sednem i kažem, aha, sad je Tadić rekao ovo, da vidimo šta je rekao. Odem u dokumentaciju. Može da se bude i urednik na televiziji, ne mora da... A to, ne, to me nije, ja ne poznam. Ne, to ste upravo. Ja mislim da je televizija moćna, ja svim mladim novinarima predlažem da idu na televiziju. Ja stvarno sam strahovito impresionirana televizijom. Ja gledam emisije i vidim da neko, kad je meni to isto pričao u kafani, ja ništa nisam razumela suštinu, a kad ga vidim na televiziji, ja tačno vidim da je to ili neiskreno, ili nešto se na televiziji bolje vidi nego u vašoj dnevnoj sobi. Ja to ne razumem, ali je to činjenica. To je čudo od medija i ja stalno to preporučujem mladim novinarima, ali ja ne bih takav medij umela da vodim i to nikad nije bila aspiracija. To. A kad biste imali mogućnost sada, ajde završimo ovim pitanjem, kad biste imali mogućnost sada da vam neko da neki budžet nezavisan, neki dobrotvor, neki fond, da povedete neki štampani medij ponovo, ja bi to bile dnevne novine ili nedeljnik, i koji bi vaš dream team bio u tom? A to što se tiče novinara, znate kako, meni su to već nudili. Ja ne bih mogla da spavam noću, da posudim 2 miliona evra i da noću spavam znajući da sam to posudila. To nije za mene. Ono, kao što nije da budem političar, nije ni to. Znači, tu se sad razlikujemo Tijanića. Tijanić bi to umeo i uradio, ja ne bih. Novinare bi... Znači, ne postoji nezavisni fond, ne postoji nezavisni novac. Prema tome, kad posuđujete novac, kad neko u vas ulaže, e to da se u toj situaciji nađemo. Ima neki Max Blumenthal, sin Sidnija Blumenthala u Americi. Pa to, ja često sanjarim, zamisli da si u koži ovog čoveka, da si nešto nasledio, imaš sve ovo, znaš, jer si čitav život gledao oca koji je bio glavni savjetnik Hillary Clinton i znaš im sve fore. Mislim, on je meni oči otvorio, a on koristi porodični, pretpostavljam, porodična nasledstva u to, e njemu zavidim. E to je stvarno čarobno. To mora da je divan osjećaj. E šta biste vi onda radili? Dnevnu novinu ili... E pa ni to više nisam sigurna da li može. Taj papir je užasno skup, ja se divim Veljku Laliću što uspeva da održava nezavisan medij, ja ne znam kako on to radi i ne pitam ga i ne želim ni da znam. Jer nisam sigurna da bih se usuđivala da radim te
kalkulacije. Znači, nisam više sigurna uopšte da li štampani mediji, kakve su sada, kako to sad izgleda na papiru. Ne pravim te računice, ali ono, ja bih bila volela da čovek kupi Politiku i da od Politike nešto, da je u poziciji. Da, mislim da ćete reći neki Nedeljnik, zato što to jedino niste uređivali kao glavni urednik dnevne novine. Nisam. A Dream Team? A to je lako, ima divnih novinara. Svi ovi ljudi s kojim sam radila u Politici, ovi Batić, Bačević, Vlada Radomirović, Dragana Matović, Anica Telesković, Višnja, Jelena Popedić, Ivana Ranđelović, ima toliko, Apostolovski, Dušan Telesković. To stvarno nije teško. Nije istina da nema novinara u Srbiji, ali možda nema novinara za ovoliko medija koliko ima, ali ima sjajnih novinara. Posebno sam impresionirana tim novim generacijama. Odnekud dolazi, odakle dođe onaj dečko, Pavle Kosić, pa ja sam s njim pričala, on zna. Pa sa fakulteta političkih nauka dolazi. Ali hoću da kažem, kako je moguće da ja ne mogu da se načudim toj divoti, da dolaze, stalno dolaze neke generacije i one i dalje. Znate, čitala sam, neko je rekao, mi smo ranije bili idealisti u ovoj profesiji koji su se pretvarali da su cinični, a sad je to sve sami cinik koji se pretvara da još ima nekih ideala. Ali ovdje sa tog fakulteta... Pa se vi pretvarate kad napišete taj tekst o CNN-u? Sad je obrnuta igrica. Njih uče ovo što ništa nije važilo svih ovih godina i mi sad nadamo da će da važi ono što se uče. Meni je više to u CNN-u bilo zanimljivo, to što je cela redakcija protiv toga, što to smatraju nasiljem. To je poenta. Vi ste toliko dugo već radite kao promoter jednog pogleda na sve, da kad ti neko kaže daj da malo to šaramo, onda ovi kažu pritisak, užas, mora da se Trump iza ovoga krije. To sam ja htjela da kažem. I to je ona stalna... Oni prave harikiri tamo zbog toga što... I to je moja stalna teza. Ovo se sve dešava i u Americi. Samo se možda bolje... Možda je bolje to izučavati na američkom primjeru, jer ovdje vam smeta to što mrzite Vučića, Đilasa. Razumete? Ali kad gledate ovaj tamo, gde vam se tu emocije nisu utomešano, sve je jasnije. Malo smete i što ne znamo ko je čiji vlasni, ko je pravi vlast. Da, da. Tako da. Hvala vam, Ljiljo, što ste gostovali u Bermudskom trougu. Hvala, gledamo se ponovo.